Dalibore, E? a što ti glumiš mangupa? Što? Ti si jedna pička obična, jarane. Puši kurac. Ma jebi im tu usta, puši mi kurac, ba. Šta ti, Dina, se smiješ, ba? Jel? Vi svi neki ovdje glumite mi dobre jarane, prijatelje, nake, jel? Sada ti djevojka poslala neku poruku, onda ti im ide. Ma nije mi poslala nikako, nemoj meni glumiti. A, zato si nervozan, ja. A puši kurac majmune jedan, onaj ba. Pošteno. Šta ti, paša, ti kad je god drama, ti dođeš, paša. Da, odmah ti dođeš. Koji je tebi kurac, sad izlazi iz strina. Nema, evo, brat, izvini, čao. Sweet je kurac više, pa normalno daš izać, pičko, bradata, ona jedna ba. Što dižemo, gledam nas, vrijeđaj me. I pičko jedna, ba. Jebim tu usta ona ba. Isto si gej brate s tom kosom. Nek sam brate fala, tviti nosa jebim tu usta. Ne znaš igrat kantera. Ne znam igrat kantera. Šta ti priča drtac se treseš se jarane, svaki meč gora i gora jarane. Tres lafo vadi se nešto, internet mi ne bare, a ovo ono ba. Lafo neki menadžer. Šta je ne seri ba, sprejaš ko, nemoj srat tu. Meni menadžer, a ima meč, šta ti imaš pičko jedna ona. Radiš overlay tu, za 5 eura pičko jedna ona. Nije 5, 50. Ja mu ne bi odradio sad jedno dobro. Ajde, paše, ti si. Šta ti misliš da meni Dalbo radio? Šta ti paša pričaš uopšte, se mišaš? Na džunama ba. Ti nešto uzeo se mišaš. Samo nas dvojice. Šta šti koji kura za to kljuni? Idi ba jarane, ba streamaj tamo, nek te gledaju ljudi kako bradu ono liži. Sam drogira se po streamama. Gledaju te malo jer si pušiš trav po streamama. Ja šta bolite kurac, jel kako te nije sti ti primjer djece današnjo, jel? Da. Ti današnjoj djeca, djeca uči... Izvini profesore, izvini. Pa normalno, od mene djeca makar čuju poneki savjet, ja jesam nekad vulgaran, pičko jedna, ja jesam i vulgaran nekad jarane, ali ja znam dat savjet jarane. Šta ti žensko jedno no, ba šutiš tu, ba, hajde žensko ba. Hajde sad, reci sad. Nešto, nešto ti, ma smiješ se, sam ću znaš smijet, vjer. Kad smo offline jarane, napadaš me ba. Šta ti Dalibore za nju ba pričaš jarane? A ja za nju pričam, tebe ću kažem. Viš meni govor ba, pičko golata, znaš kog sam go, jara, imam rute pod lakama. Ozbilj, dađa li viš. Evo, diglo se za 15 ljudi. Kako se naviju. Jess, paša. On se digle gleda, Molim. Se digle gledanost. Jess, čekamo Kiku. Ljudi, mi smo se šalili ovo. Slušaj, Kika nije tu, napašćemo ga. Sam čim dođe, napašćemo Kiku. Ajde, neka mu svi, neka mu svi... Ma zašto ćeš ga napast? Ma ne znam, napašćemo ga za nešto, ha? Nuni, neka, daš tvoj njegov Instagram i svi neku pošlu da mu šalju, da ga vređuje na Instagram. Da, nema telefona, brate. A nema telefona, jeba. A dobro, for... Jesse Mario, valjda će valjat stream, brate moj, vidit ćemo. Daj nekog da nađemo, neću Instagram, brate. Da nekog vređamo, ha? Da tripujemo. Čekaj, koga bi mogli brati? Tareta. A gdje je Tare, jel? Ja zvolim na Discord. Nije na Discord, nije na Discord. Kako ti se bola novo? Nije na streamu. Jebi. Nije na streamu, e pa to je fora. To je, brate, fora od onog. Od ove curce, one, curce moje, curce me moje zovu debeli. Samot. Čekaj, čuca. A što imate vi protiv nas debelih? Čuču. E, ubacit ćemo ovog nekog. Sapli! Ej! Te bra, šta pričaš ti o men tamo? Šta glumiš ti? Dobro, pa nemoj sad, brate, zezat. Neću joj sad. Nemoj na stream, ajde nemoj na stream. Jesi tu, Sapli? Jesam, brate. A što seriješ tamo? Po objektima o men nešto ovo, ono, glumiš. Brate, dođi, znači, sa mnom, pustite kod čovjeka da igraš sa mnom, jarane, ti tako pričaš. I tako je vas, ali ne, tako je njih 90% opaša, jarane. A jebi ga, brate. Dovedem jarane, neđe veze da igra i on samo tamo iza leđa. A, priđu ću ja poslije sam, brate. Jarane, a što ću kurac, ja sad ću ga banat, jarane. Što ti imaš priča? Jel to smiješno nešto? Nemoj se smije, brate. Ba, ne smijem se, brate, nek znamo da me zezaoš, baju. Dobro, ajdemo, idemo dalje. Jer tu... Veki! Jel tu ova Vesna? Vesna, tu je. Vesna! Da, kako tebe nije stid ba da budeš ovdje ba jarane, jel moguće da si tako meni, znači evo, dobio sam poruke na Instagramu, toliko se dugo znamo i tako meni da pričaš jarane. Evo znaš ko sam šta sam, a stani, znaš ko sam šta sam i o meni tako da pričaš brate. Čekaj, moramo ga kikala. E šut, veci šut, šal, evo kike, šut.
A brate, on je tako pričao, ja ne mogu... Pa jebote, pa niče veze, brate, svaku noć s nama igra, ja debil ovdje ispadam, jel? Boli me kurac i za njegove cirkuse... Još ga zoveš, ide s tobom. Idi radi, pa svakako, ja ono, nešto, fazon stream stavim u vezi njega da ga podrije, ga volio sam ga ko brata. Idi radi, ringšpile, pičko jedna ona. A pošite mi bre, kurac bre, znaš? A idi radi, ringšpile, jebim tu usta ona, pičko jedna ona. Pa šta budala, ba koji nam je kurac? Alo, ko je me kurac? Stan, jel me ti lažeš ili me paša laže sad, ozbiljan sam kikao. Znači, dovedem te da igraš sa mnom, Jarane, svaku, evo, znači, ti si mi, gledao sam te ko brata. Jebote, ti to nenormalni onaj, ba i tebe ipaš, ba pušujte mi kurac obojca, ba. Jeste debili ispali, majke mi. Šta ti Dalibore debili, šta ti govori da smo debili? Ma ne, ti nego za kiku i ovo, već. Ma ti si debil mater, ti jemu kurvinu ja. Evo! Ale, veri si joj! Ne, veri joj! Debili jedni. Debili jedni. Ne vredi si me. Kako ga volim, alavi. Joj, kako ga volim, majko moja draga. Ovo mater, spisati ovo glopke. I mrtvo je živo, ne jebe smo. Istina nuli na kraju krajeva, brate. O dobro, paša, čekaj sad. To, brate moj, da on daje žetone gratis s tim curicama po ringištu u debikara, brate. To su već uvrede, e, ovo je već. To je žalosno, ali istina. Nije kika kriv, zato što su one tako. Da, hajte. Jebi kurve, voli me. Realno. Halo, ja kurve tretiram kao da su kurve. Ima loke. Joj, majko, da. Hajde, na fest ulazi.